Prošlog utorka sam bio u bioskopu da gledam japansku dramu po imenu Perfect Days ili ti savršeni dani. S obzirom da se kod nas u bioskopima ne puštaju toliko često dela azijske ili konkretno japanske kinematografije, gledam da ih ne ispustim s obzirom da znate, ja sam Viber. Za početak da ispričam priču koja mi se desila na putu do bioskopa. S obzirom da sam imao neke obaveze tokom dana, nisam imao vremena da peške odem do bioskopa. A idem u bioskop koji je udaljeniji, zato što je manje posećen. Manja posećenost, manje mogućnosti da naiđeš na nekog ko će da ti smeta u uživanju u filmu. I sad, pošto sam kasnio, rešio sam da uzmem taksi. Ja inače nikad ne idem taksijem, ali bilo mi je suviše rizično da se uzdam u niški autobus. I ništa, pokuplja me taksi, sedam ja i kažem mu do bioskopa da me vozi. I on kao, šta se gleda? I ja mu kažem kao, japanska drama, savršeni dan. I on, volite japansku kinematografiju? Ako, da, naravno. Kako je to pitanje? Tek će on. Nema naočare, ali ja moram iz dramatičnih razloga da ih stavim. A da li možda gledate anime? Ja ako, ovo samo meni može da se desi. I da, bukvalno sam sa taksistom pričao o animeu na putu do bioskopa. A nije sad ni da je neki lik mojih godina, stariji je. Prosto samo meni može takav usred da se desi. Lik voli sci-fi stvari. I zapravo zbog anime je krenuo sa nekim naučnim radovima. Tako da to je interesantno. Preporučio sam o Steins Gate da pogleda. No da pređemo na film. Film Savršeni dani. Traje 2 sata, produkcija je nemačka i japanska. U pitanju je drama. Film predstavlja jedno dirljivo poetsko razmatranje o pronalaženju lepote u svakodnevnom svetu oko nas. Kad sam to video, znao sam da je to jedan od onih estetičnih filmova, laganih, koji nemaju radnju. Ti filmovi imaju posebnu sekciju u mom srcu. Jednu grešku koju sam napravio, to je što sam otišao umoran u bioskop. Nije da sam imao nekog izbora, ali na ovako lagan, donekle letargičan film, nije baš najbolji izbor. No, srećom, uspio sam da preživim 2 sata. Jeste, sam imao momente kada sam umalo zaspao, ali izdržao sam. Iako se ranje filma dešava u modernom Japanu, ima taj neki starinski vibe. Prvo zato što je snimano u 4:3, što je format starih videa. Drugo što sve se dešava lagano. Snimljeno je da bude estetski lepo. Nekako mi se iz nekog razloga sviđa taj tip režiranja. Vidiš stvarnost nekako. Nije specijalni efekti, muzika, udarci, ovo ono. Volim i to naravno, ali nekako i ovo je mnogo lepo. Za uživanje je. Mogu ga porediti sa domaćim filmom Šavovi, čija mi se produkcija isto jako svidela, gde je film lagan, depresivan, letargičan. Ništa se ne dešava, a opet se mnogo toga dešava. I sve je nekako sporo, ali ima puno detalja. Nekako kada vidim takav film, znam da kraj mora da ima neku dublju poruku. I znam da ceo film mora da ima neke skrivene momente, koji će nekako da se upetljaju i raspetljaju na kraju. Traži da se udubiš u priču, jer inače ne bi shvatio šta se zapravo dešava i koja je zapravo poruka. Odavde nadalje će biti spoilova, tako da ukoliko ne želite spoilove, prvo gledajte film pa se vratite na ovaj video. Hvala. Glavni lik Hirayama je čistač javnog WC-a. Samo što u Japanu zapravo javni WC izgledaju mnogo bolje nego naši. I on uživa u svom poslu, shvata ga ozbiljno. Tokom ranih dana ima svoju rutinu. Ustaje, pere zube, postara se za svoje biljke, kupi kafu na automatu i u svom kombiju se vozi do posla slušajući soft rock. I kroz prvi deo filma se mi upoznajemo sa tom njegovom rutinom. On dođe na posao, čisti WC, kada neko uđe on se skloni. Ima svog kolegu Takashija koji je mlađi lik, izgubljen u traganju za zgodnom curom, puno para, dobrim provodom. Dok Hirayama uživa u svakom trenutku, što vidimo u tome kako on uživa dok sluša kasete dok ide na posao, u tome kako gleda lišće. Ima film kamericu kojom slika svakog dana lišće. Kada vidi neku biljkicu, on nosi sa sobom papirnu kao vrećicu da je pokupi, da je zasadi kod sebe kući. I uvek gleda da pomogne bez obzira na to ko je, kakav je i šta je.
I to vidimo kroz momente koji mogu lagano da se preskoče ukoliko se ne obraća pažnja. Nakon što sam pogledao ceo film i pogledao tuđe recenzije, tek sada razumem zašto su određeni delovi tu. Momente kao kad ga crnkinja pita kako funkcionišu oni WC, one WC kutije koje su providne praktično, pa joj on pokaže. Ili dete koje je našao u WC-u koje je plakalo zato što je izgubilo majku. Kada je on vratio to dete majici, ona prvo što je radila, obrisala mu je ruku zato što je videla da ga vodi za ruku lik kome piše WC na uniformi. On se nije uvredio, on je, eto, bio je srećan zato što klinac mu je onako mahnuo mu je kada je otišao. Ili čak i dok samo čisti WC i pojave se pijani ili mamorni ljudi ujutru, pa šutnu onaj znak za mokar pod. Njega to ne tangira, on gleda svoje posla i nalazi stvari u kojima će onda uživa. Ostatak rutine mu se sastoji iz toga da za vreme pauze kupi neki sendvič, jede u parku na klupici, vrati se kući i onda biciklom ide do nekog restorana, puba, nisam siguran šta je, da večera. Uoče se vrati kući i uzme da čita knjigu i tako se uspava. Na kraju nedelje, kada ima slobodan dan, on ide do omiljenog puba gde pije, ide u kupaonicu, ode da mu se razvije film i kupi novi i ide do knjižare da kupi novu knjigu za tu nedelju. To je njegova rutina koju je on ustalio. I naravno, on nikad ne pokazuje bes, zapravo retko i govori. Naprimjer, kada mu je došla nećaka koja je pobegla od majke, on nije sad krenuo da besni na nju, jednostavno ubacio je u svoj život, ubacio je kroz njenu rutinicu i našao je način da uživa sa njom. Kada je njegov kolega Takashi hteo da se smuva sa jednom curom, sa kojom definitivno nema šanse, Hirayama pozajmio mu je kombi, poslije mu je pozajmio i pare, i zadesilo mu se da je ostao bez goriva. Sad nema ni pare za napuni gorivo, ali sad umjesto da se ljuti, besni, jednostavno stao je, gledao je zvezde malo, prodao je jedno od svojih kaseta i dobio dovoljno para za gorivo. Jedino kada je pokazao da se iznervirao, to je kada je Takashi dao otkaz i kad je morao da radi duplu smenu. Tada je jedino pokazao bes, odnosno netrpeljivost više, kad je pozvao agenciju i rekao odmah nađite zato što ja neću moći ovako da radim više dana. Jednostavno što god se desi, on se prilagodi tome bez pogovora i ostaje smiren. On nema ženu, nema deca, nema nikog, odrekao se svega toga kako bi imao tu svoju rutinu i taj svoj mir. Uvek nalazi načina da vidi pozitivnu stvar i da uživa u tako nekim malim stvarima, kao što je za njega lišće. Ja sam primetio u svom životu da kad je vreme zalaska sunca, ja mnogo volim da se šetam i da gledam zgrade. Zvuči suludo, ali nekako, ne znam, uživam u toj boji koju zalazak sunca napravi i kako se ta boja odsijava od zgrada i kako se nekako uklapa ta neka roze narandžasta boja sa tirkiznim nebom iza, još ako ima oblaka. Jednostavno uživam u tom prizoru. Isto kao što Hirayama uživa u prizoru lepog bujnog drveća. I Hirayama uvek nalazi način da napravi situaciju, kažemo, interesantnom, nekim, kažemo, momentom koji se pamti. Kada je u toku svog slobodnog dana otišao u onaj bar kod žene koja vodi taj bar, ili kako je zovu mama, video je nju kako se grli sa svojim bivšim mužem. Ništa bez pogovora, otišao je, ne želi da se upliči u to, kupio je pivo, otišao je na kej i tamo je pio. Taj bivši muž dolazi do njega i kaže mu da je saznao da ima rak. I sad umjesto da ga žali, Hirayama je rešio da se igra šugice sa njim. Prosto prikaže kako može uvek da se nađe nešto lepo, mirno, interesantno, memorabilno u svim momentima. Kako ne mora sve da bude tužno i sumorno. Iako kroz ceo film se osjeća neki, kažemo, nekako bih rekao prikrivena tuga, možda je samo to kao viđenje zato što je film tako letargičan. Ima definitivno puno detalja koji ne mogu da se pohvataju iz jednog gledanja. Dok sam gledao, uopšte mi nije palo na pamet, dok su bili u kombiju Hirayama, Takashi i cura koju je Takashi muvao, Aya, nisam toliko obratio pažnju na činjenicu što se Aya svidela kaseta, dok Takashi uopšte nije razmišljao o tome, samo je razmišljao o tome kako će on dobro se provede sa Ayom kasnije i kako je to veliki moment za njega. Iako sam ja razumeo tu situaciju i pročitao sam je da su skroz ne jedno za drugo, sad u retrospektivi je ne bi uopšte napomenuo kao bitnu. A zapravo jeste bitna zato što shvataš kroz tu situaciju da Takashi nema nikakve šanse kod Aye. I to je prikazano kroz samo taj mali primjer.
Tako da definitivno ili mora se gleda više puta da bi se zapazili svi momenti i ukapirala važnost svakog od tih momenata, ili da se pročitaju recenzije onda da se u retrospektivi skonta kao što sam ja uradio. I kraj filma je pomalo zbunjujuć, veoma lep, ali pomalo zbunjujuć. Zato što još uvijek nisam skontao koja je tačna poruka tog kraja. Scena Hirayame u svom kombiju kako sluša rock pesme sa kasete i plače. Pravi grimase, ne znaš da li plače iz tuge ili plače iz sreće. Tako da me je ostavio zbunjenim i zato sam zapravo otišao da pogledam recenziju, ali nisam našao odgovor. Ali definitivno je jaka scena, ostavi utisak. Ne znam da li plače zbog momenta u kom se nalazi, zbog života za koji se potrudio jer mu se sviđa kako živi ili zbog te, kažemo, prekrivene tuge. Definitivno je nešto oko čega treba da se razmisli. Ali da, ja i dalje nisam našao odgovor, tako da ostaće misterija. Svirao mi se jako film, dao sam mu sedmicu i ukoliko volite tako filmove u kojima se ništa ne dešava, a zapravo se mnogo toga dešava, na primjer ukoliko ste gledali anime 5 cm per second, ili ti 5 cm po sekundi, mislim da je to taj vibe. I ako vam se to svilo, i ovo će vam se svidjeti. A slobodno baci pogled na moj novi kanal Zebra istražuje, na kom postavljam upravo takav tip videa. I Shao Vi definitivno je jako dobar film, njega preporučujem da pogledate, bilo da volite ovakav stil ili ne. Tako da to je bilo to, vidimo se nekom narednih videa. See ya, peace!